A šta ima onim kućicama tamo? Ona, na primjer. Ona. Ona ti je sušala. Aaa. Od pečenja prasića. A ne znam. Dođi, dođi mali. Ćem da kupim magnet. Hoćemo. Koliko? Gle, ovi odeš tamo. Koliko? Pa, ja ću dva. Kome? Anđelki Svetlani, ne? Pa ono, i za nas, jel? Pa to sam mislila. Pa da je za stanje, za ga ću. Pa ne znam. Ali ima Boži. Ćao! Yes. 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 Yes.